Draga Minja, drago mi je da si nas pozvala u tvoj dom sa molbom da dođemo, jer imaš nešto hitno da nam saopštiš, jednu važnu vest koju si videla i koju želiš da podeliš sa svima nama. Šta će to da se desi sa Srbijom u skorije budućnosti? Da li će biti priznanje Kosova? Dobar dan i dobrodošli. Pozdrav za sve vas, dragi, koji ćete da odslušate i da odgledate ovaj video intervju. Hvala ti što si došao i hvala što si sa sobom povedom lepu mladu damu koja je jako pametna i bavi se njim divnim poslom. Puno toga se dešava na svetskoj političkoj sceni, naravno i kod nas i naša zemlja nije izuzeta što se toga tiče. Pa svi, sa svih strana se vrši pritisak da se prizna Kosovo. To je nama najveći problem i jedna najveća rak rana. Ali očigledno da je celom svetu to najveći problem i svi su skočili da izvrše pritisak da se to odradi. Kao da je to sad neka velika zemlja poput Amerike, Australije i ostalog. Ono što mora da se desi, nažalost, desit će se, ali se nadam da će mnoge stvari da se posle toga promene i da će na kraju Kosovo ipak ostane naše i da ne bude priznato. I da narod može normalno da mirno živi u njemu. Što se tiče ostalih zemalja, dosta problema, retko koja zemlja će da ostane izuzeta i imuna na to, tako da će ogromni nemiri da budu u Francuskoj, Nemačkoj, bit će izuzeta malo Italija, Švajcarska, Slovenija, Bosna, nemiri u većini zemalja i u većini zemalja problem su Arapi koji će da izazovu sve te nemire. Amerikanci će uskoro da predstave ultimatum Srbiji u vezi Kosova i Metohije. U tom ultimatumu, ako Srbija prihvati, trebalo bi da omogući izlazak Kosova i Metohije u međunarodne organizacije i da de facto prizna državnost Kosova i Metohije, a s druge strane dobila bi samo to da zajednica srpskih opština na Kosovu ima svoje pojačane nadležnosti u oblastima zdravstva, prosvete i kulture i navodno da se ubrza ulazak Srbije u Evropsku uniju. A ako Srbija to odbije, po pouzdanim izvorima koje imamo iz Amerike, Srbija bi izgubila šansu da postane članica Evropske unije. Šta će se desiti? Da li će Srbija prihvatiti američki ultimatum? Pa na kraju krajeva morat će da prihvati ono, jer razne su tu ucene, naredbe, više se mi ništa ne pitamo, pitaju se druge sile i morat će. Se tiče Ruske unije, slobodno neka nam zabrane ulazak, ništa neće da nam napakoste, da naprave štetu, bit će nam još bolje, ali su velike igre u pitanju i zna se koje su sile najmoćnije i da vam neko naredi nešto da morate da poslušate. Još uvijek se svi uzdamo u zemlju Rusiju da će da vam pomogne, to jest Putin da će konačno da se okrene da nešto stvarno odradi za Srbiju, da nas zaštiti, da ne može više Amerika da komanduje, da vlada nama, jer mi kao narod najbolje znamo šta je najbolje za nas i uopšte nije lepo da nam se otima naša zemlja koja je od pamtiveka naša. Jer mi ništa tuđe nismo uzeli, samo se trudimo da zadržimo naš. Nadam se da će vlada da bude toliko pametna, promućurna, strpljiva i da nađe način da zadrži Kosovo, da ostane naše, ali nešto ne verujem u to. Naše najnovije informacije govore da George Busby,
bivši agent britanske obaveštene službe MI6 stoji ne samo iza svrgavanja Slobodana Miloševića i on je glavni čovjek iza ubistva Zorana Đinđića, on se nedavno opet aktivirao oko rušenja Aleksandra Vučića, a sa ciljem da Srbija odustane od Republike Srpske, da prizna Kosovo i Metohiju i da na kraju postane kolonija zapadnih sila. Šta će se desiti? Da li će Srbija zaista postati protektorat zapadnih sila? I neće. Šta ti predviđaš? Ne. To što je babi Milo, to je si snilo. Mogu oni da maštaju, da žele svašta šta je njima ćef, ali Srbija ostaje Srbija i pripojit će se Republika Srpska Srbiji, Kosovo će da ostane naše. A to što je on hteo da se angažuje da ubije predsednika Srbije, džabe mu je, što se uopšte trudi, pokušavao, neće niko da ga ubije, bit će pokušaj, ali hvala Bogu mu ne mogu ništa. Šteta i mnogo je ružno kad neko razmišlja da nekome oduzme život, niko nema pravo na to, osim Gospoda, Boga. Svi trebamo da živimo, da radimo onako ako znamo i umemo i da se borimo za sebe i za one oko sebe. I na kraju krajeva za zemlju koju živimo. Nema prava niko nikome da uzima život. Tako da te vrste ubistava, što se tiče Vučića, neće da bude te vrste, kažem vrste, sad sam se loše izrazila. Biće pokušaja više puta da neke važne ljude na važnim položajima unište, ali u tome neće uspeti. Ali će, nažalost, da se dese druga ubistva u mnogim zemljama, nestajeće važni ljudi sa političke scene. Biće kidnapovanja. Tako da, kod nas će se toga tiče da protekne mirno, neće nikome da fali ništa. Biće protesta po Beogradu, ali mi smo tako navikli, stalno nešto fali i fali nam, niko ne radi, ne mitinguje bez veze, ali moramo da budemo strpljivi i da naučimo da još malo sačekamo dok se ne dese prave velike promene, onda će svima da bude dobro. Sada bih ti zamolio da nešto kažeš o posljedicama NATO bombardovanja. Znamo da nas je NATO bombardovao sa osiromašenim uranijumom. Doktor Alek Račić je dokazao u svojoj doktorskoj disertaciji da nije bilo samo uranijuma u bombama, već i radioaktivnog plutonijuma, koji je mnogo opasniji, i on je imao pacijente koji su bili u jako lošem stanju upravo zbog kancera, zbog dodira sa kontaminiranim materijalom, odnosno radioaktivnim materijalom od bombi. Međutim, znamo da je mnogo veća teritorija Kosova i Metohije bombardovana sa uranijanskom municijom tokom 78 dana, i da je incidenca kancera na Kosovu i Metohiji kod Šiptara mnogo veća nego što je to u Srbiji, a da oni to kriju. Da li će na kraju u stvari da se desi što se i sada dešava, da Šiptari zbog toga pobegnu sa Kosova i Metohije, da Kosovo i Metohija ostane ispražnjeno? Kao što su prorekli mnogi od oca Tadeja pa do monaha Gavrila. Još pre početka bombardovanja Srbije sam rekla da će Crna Gora se ocepi, pa posle Vojvodina, pa da Kosovo neće biti naše jedno vreme, da će opet posle da bude. Nažalost, bombardovanjem su sve uništili, sav narode, bilo gde da su bombe padale, da li Srbije, da li Kosovo, s tim što je kod njih mnogo veći procenat. U Srbiji mnogo naroda umire, nažalost mladih. Opet kad kažemo svako živo biće je, žao nam je kad neko ode sa zemlje, kad umre, nestane, ali nažalost mnogo mi je žalije mladih ljudi. Po tom pitanju bi trebalo nešto da se uradi, da se nađe neki način, da se
ljudi zaštite od tog silnog otrova koji je ovde i što je još gore, zaprašuju nas iz vazduha non stop. Juče sam gledala Beograd koji je bio toliko išaran, ali nažalost nije samo Srbija u pitanju, čitav svet je isto tako zaprašivan. Bila sam u Nemačku, tamo sam gledala što je bilo tu katastrofu. To je tolika ispletena mreža da ne može da se diše. Ja imam problem sa sinusima i sa alergijama, ja sam pumpice odavde ponela, ja sam dnevno trošila dve pumpice, što to nije uopšte zdravo i nije normalno. Imala sam veliki problema što toga tiče, ali na Kosovu mnogo ljudi strada, običnog naroda koji je, nažalost, mnogo oboleo, umire se mnogo, to se krije, o tome se ne priča, obični ljudi se bune, pokušavaju da se pobune, pokušaju da se zaštite, da se sklone, nažalost, njihova vlada isto nije baš tako sjajna da brine o svojim ljudima, sve se svelo na interes i na novac. Tako da će mnogo Albanaca sa Kosova da krene put Srbije, da bi nastavila put dalje, mnogi će da ostanu ovde, kao što su ostali ovi Arapi. Tako da nije to baš ni malo zavidna situacija od svega onoga što će da se desi. Žao mi je svih ljudi, bez obzira ko je ko i odakle je. Tako da, s te strane, treba ljudi koji su učeni, koji znaju kako da nas edukuju, da se zaštitimo, šta od hrane da se jede, da li postoji neki prirodni lek koji može da zaštiti organizam, nešto od veštačkih suplemenata koji su dobri isto za organizam, da nešto da nas poduče da bar zaštitimo mlade ljude i u decu da ostanu živi i zdravi. Na Saveznu Republiku Jugoslaviju je tokom 1999. godine u akciji NATO bombardovanje i agresije bačeno oko 15 tona osiromašenog uranijuma, od toga najviše na Kosovo i Metohiji. Dejstvo osiromašenog uranija na incidencu kancera kod nas istraživali su onkolog Slobodan Čikarić, profesor doktor Danica Grujičić i general Slobodan Petković. I oni su dokazali uzročno-posledičnu vezu između NATO bombardovanja i ogromnog povećanja incidence kancera. A naročito na Kosovo i Metohiju moramo da pomenemo da je analizirana voda kontaminirana bromatom, čije kancerogenost klase 2B iznosi 65 do 97 mikrograma po litru u poređenju sa granicom od 10. I znamo poznati slučaj italijanskih vojnika koji su pili takvu kancerogenu vodu i koji su svi oni, većina njih koji su bili koji su pili tu vodu, većina njih je umrla. Da li je voda na Kosovu i Metohiji bezbedna i da li je bezbedno živjeti na Kosovu i Metohiji? Šta bi savjetovala Šiptarima na Kosovu i Metohiji? Da li da se isele, da li je to bolje za njih i njihovo decu da se isele odmah sa Kosova ili da ostanu tamo? Nikakvo ostajanje, naravno da oni sami su svesni toga da je bolje da se sklone na mesta koja nisu toliko zatrovana. Voda je zatrovana, vazduh je zatrovan, zemlja je zatrovana. Zatrovano je kod nas što nismo toliko zračeni kao što je Kosovo, ali Kosovo je katastrofa. Čula sam od jedne doktorke da sva ta zatrovanost može da se prenosi vazduhom, tako da svi oni koji su blizu zemlje, koji su u blizini, kao što smo mi od Černobila isto imali problema. I moj savjet je, svi oni koji žive u nezdravom okruženju treba da se sklone, da odu negde gde je zdrava sredina, da se zaštite na taj način. Srbija nije zdrava sredina za njih, tako da to mogu da budu neke druge zemlje, Crna Gora ili neka druga evropska zemlja. Najbolje, najsigurnije za njih je Albanija. Sama si videla da će Albanija u narednim godinama, kad izbije globalna kriza i globalni sukob, biti zemlja koja će biti izuzeta iz tog sukoba. Biće Albanija izuzeta, neće niko da je napada, neće niko da je ruši, dira. Albanija, Švajcarska i još par zemalja, naravno i Srbija, bit će u tim zemljama koje će biti sačuvane. Tako da Albanija ostaje
kao zdrava zemlja, čista zemlja i odlična za život. Kaži nam šta vidiš na svetskom planu u budućnosti, kakav će to sukob da se desi, između kojih svetskih sila? Pa zna se, Amerika i Rusija su večito na meti, na nišanu, jedna drugu drže, ali ovo sad igranje, niko prvi popust igra sa živcima, sa nervima. Tu je mnogo zemalja umešano, sad se vodi hladni rat, naravno ne računam gore Siriju, Irak i ove zemlje gde je stalno borba nije ni prestajala vatrenim oružjem, tako da su u planu da još dve zemlje isele, da isto narod prognaju, da ovako krene kolona izbjeglica, da iskone negde, da bi bolje da naprave problem u tuđim zemljama, a da one zemlje iz koje isteruju narod, oni tu mogu da vršljaju kako oni hoće i da uzimaju što njima treba. Niko nije taj narod proterao bez razloga, svi su oni vojno obučeni, svi su oni novčano napunjeni, svi imaju dobre mobilne telefone, ima izuzetaka koji su stvarno siromašni, koji su došli bez ide ičega, ali dosta sam njih videla i pratila i ono što sam videla jasno govori da je to vojska spavača koja samo čeka da bude probuđena. Po Nemačkoj, po Francuskoj, Švajcarskoj, Italiji, katastrofalna se dešavanja sa njima događaju, gde ubijaju, siluju, seku, katastrofu, prave da to niko u normalnim zemljama nikad ne bi očekivao, ali oni su sa drugačijeg podneblja, njihova, da ne pominjem sad veru, ali nema to veze ni sa verom, kod njih se nešto čudno dešava, tako da nemaju svest o postojanju i belog naroda i o tome da moraju da se malo kulturnije ponašaju u skladu sa zemljom u kojoj su. Ništa od onoga što čujem od ljudi koji mi se javljaju iz inostranstva mi samo izaziva strah i zebnju u srcu da nešto će još gore da se desi. Najnovija vest je da je predložen sastanak Donalda Trumpa i Kim Jong-una, predsednika Severne Koreje. Da li će taj sastanak da se realizuje i šta će da se desi između Severne Koreje i Sjedinjenih Država? Koreanac je vrlo pametan čovek, sposoban, a u isto vreme lud. Čovek koji nema straha, a nema ni, da kažem, morala, pa kad je mogao da pobije one bližnje, što ne bi mogao neke druge. Čovek je izuzetno moćan, sa oružjem, mnogo jako naoružanje ima, da nema, onda bi je Amerika to vrlo lako uključila se da ih uništi, ali nažalost ne sme. Koreanac i Rusi su u savezu, tako da Amerika u toj igri gubi. New York Times je izvestio da je Amerika dopremila zalihe municije u pacifički region zbog mogućeg rata sa Severnom Korejom. Da li će biti rata između Amerike i Severne Koreje? Hoće, ali neće da bude rata na nivou celog sveta, gde će da koriste ogromne nuklearne bombe, gde će da na milioni ljudi stradaju. Oni imaju svoj sistem ratovanja i to će nešto kratko da traje. Amerika, to što preti priča, nisu oni spremni za tako nešto. Jesu narod koji je navikao non stop da ratuje, da se svuda u svaku zemlju ulači i da oni nešto komandi određuju. Nekad prvo reše problem u svojoj kući, jer i kod njih je problema previše od ludaka koji svaki dan vrše neka silna ubistva i samoubistva i katastrofe, neka tamo zavedu red, pa onda neka krenu dalje. Tu Amerika gubi, rekla sam, na svim poljima Amerika gubi i bolje im je da biće nekog rata, biće, ali neće da bude sa nekog strašnog velikih razmera, da sad mi moramo da budemo uplašeni, ne. Ambasador Norveške u Srbiji, Arne Sannes Bjørnstad, izjavio je da je Rusija neprijatelj Evropske unije
da je Kosovo u svakom slučaju država nezavisna, bez obzira na stav Srbije, i da Srbija treba da se, ako želi da uđe u evropske integracije, odrekne saradnje sa Rusijom. Da li će Srbija da se odrekne prijateljstva sa Rusijom? Neće. Da li će ući u Evropsku uniju? Za sad ne. Neće da uđe u Evropsku uniju. Rusi nam trebaju, šta god uradili ili ne uradili, Rusi nam trebaju, a gospodinu neka napravi, pošto smeta sve to, neka napravi od Srbije da budemo jaka zemlja kao što je njegova zemlja, pa onda nek nas, što bi rekli stari ljudi, meću koji god hoće savez, ali u tom nema ništa. Što on hoće, što on priča, opet su bolji naši zakoni, naš normalan narod, da još uvek znamo šta je porodica, šta su deca i da imamo još uvek neke normalne ljudske vrednosti i da se držimo kao porodica i da imamo veru jaku i da smo još uvek, hvala Bogu, normalni. Koliko možemo inače da ostanemo normalni posle svih ovih situacija i dešavanja koja se vrše nad nama. Tako da je to strašno. U filmu Andreja Kondrašova Putin je izjavio da američka raketa sa američkih podmornica ispaljenih sa obala Norveške bi doletela do Moskve za 15 minuta. Da li ti predviđaš raketni nuklearni sukob između Amerike i Rusije? Nisam gledala film, ne znam što je Putin izjavio, ali znam da Rusija, to znam 1000%, ima mnogo jače oružje nego što ima Amerika i što ima Koreanac i svi ostali što imaju. Mnogo jače oružje, savremenije oružje, tako da ne može, ni kad bi probali Amerikanci, sad ću malo stvarno da se uključim pa da to ovako objasnim prostim rečima jedne žene, kad bi probali da gađaju, oni imaju tako jako moćno oružje da bi svaku raketu, bilo šta što ovi pošalju, zaustavili, nažalost, iznad neke zemlje koja nije ni kriva ni dužna i koja nije učesnik rata. Tako da što se toga tiče, Amerikanci ne mogu tu ništa. Može Putin pre njima da pošalje da im uruči ono što ne treba, nego što bi oni uspeli da bilo šta pošalju Rusiji, ali nažalost svaka zemlja ima svoje unutrašnje izdajnike, tako da ima i Rusija, dosta njih koji rade na razbijanju Rusije, na uništenju Putina, pa prema tome samo se molimo da se to ne desi. Komandant snaga NATO u Evropi, general Curtis Scaporati, je pred odborom Američkog senata izjavio da je Srbija za Ameriku najveći problem u regionu, da treba od Srbije tražiti potpuni prekid odnosa sa Rusijom i apsolutno priznanje Kosova kao države. Da li će Amerika uspeti da slomi Srbiju? Nemaš, mi smo takav narod, prkosan, ponosan, svojeglav narod, ustrajni smo, jaki. Šta njima treba ovako mala Srbija, koja nije ni prostorno velika, ni u ljudstvu velika? Šta oni to hoće od nas i zašto mi njima smetamo? Imaju mnogo veće zemlje, pa nek se tamo sa njima bore i jure i otimaju. Ima neki razlog, verovatno, čim oni nas hoće, mi smo im trn u oku, mi smo, kad gledate na mapi sve zemlje, ceo svet, Srbija mu dođe onako kako ja vidim, zemlja koja svetli, koja isijava svetlost, koja isijava lepotu, ljubav. Mi smo, samo da se još malo udružimo i dignemo i da počnemo da zračimo ljubavlju, verom, da jedni drugima pomažemo, da izbacimo tu mržnju što postoji, zlobe, da pokrenemo sela, da krenemo sa proizvodnjom. Mnogo smo bogata zemlja i mnogo toga možemo da uradimo i zato nas verovatno svi mrzi i vole, zato što ne može niko protiv Božje volje. Znači, koja god sila na svetu hoće nešto, ne može bez Božjeg dopuštenja. Džabe oni pričaju, nama ne mogu ništa. I drago mi zbog toga. Putin je u pomenutom filmu novinara Andreja Kondrašova isto izjavio da su oni koji su uništili Sovjetski savez bili spremni da rasparčaju Rusiju po jugoslovenskom scenariju. Da li ti ikad vidiš da će Rusija biti osvojena ili rasparčana? Ne, nikad. Nemoju o tome. To ni u najluđim maštanjima, nemoju niko da maštane, da razmišlja o tome, to je nemoguće da se desi.
i još par, bar ono što su raspačali u zadnje vreme i to će da se pripoji, bit će sve jedno. Rusija je jaka zemlja, moćna zemlja, molitveno jaka zemlja, prema tome tu su jači od nas. Nedavno sam gledao jedan film iz holivudske produkcije u kome je glavnu ulogu igrao Johnny Depp i u jednoj sceni iz filma, pošto se taj film dešava na relaciji između raznih gradova u Americi i Evropi, ali jedino je Los Angeles prikazan maltene u ruševinama, odnosno simbol Los Angelesa je prikazan u ruševinama. Pošto znamo da ta holivudska produkcija ima, izgleda možda predviđa događaje šta će da se desi, da li će ta zapadna obala Amerike biti da, razrušena i nestane u zemljotresu? Nestane zemljotresi, poplave, katastrofa. Skoro sam imala ponovo astralno viđanje gde se javljaju ogromni talasi, mnogo veći nego što su se do sad javljali. Uz talase kreće ogromne, pošto su talasi s vode, kreću ogromni talasi, ujedno kreću zemljotresi i onda nastaje katastrofa. Nažalost, narod strada koji nije ni kriv ni dužan, žao mi je zbog toga što se desi, ali ne ide to samo na jedno mesto, nego se nastavlja iz mesta u mesto, se sele takvi događaji, takva dešavanja, tako da ogromni gradovi nestaju. U Americi se nalazi i super vulkan Yellowstone, koji inače kasni sa erupcijom, jer te erupcije se ciklički dešavaju tokom istorije planete. Da li će taj super vulkan skoro da se aktivira i šta će da se desi? On je proradio već par godina, ali ga oni smiruju, jer ne bi bilo uopšte dobro kad bi on skroz proradio, onda bi katastrofa nastala velika ih razmera, ali ga oni smiruju, oni ga veštački, sad kako to da objasnim, ja nisam stručna, ali rekla bih da ga hlade, smiruju i drže ga pod kontrolom, ali neće uspeti do kraja da ga zadrže i morat će da ima erupciju. Da, mi smo bili svedoci erupcije planine Sveta Helena 1980. godine u Americi, koja je donela opštu katastrofu za obližnje gradovi i naselja. Ovo bi bilo još gore. A ovo bi bilo još gore, jer žarište magme u Yellowstone je 400 milja ispod površine zemlje, što je jedan ogroman prostor, i Amerika, taj severni deo Amerike, bio bi potpuno uništen. Šta ti možeš da savjetuješ nama Srbima u ova vremena? Da li, šta da radimo? Da li da odlazimo iz Srbije ili da naseljavamo seoska područja, da se vratimo selu i poljoprivredi, ili da se nastanjujemo u gradovima? Da je situacija teška u Srbiji, jeste. Male su plate, sve skupo, teško se živi, ali to je cilj neprijateljima da se svi iselimo iz Srbije, pa ko će da ostane ovde da živi i da radi? Ne može, nisam za to. Toliko ima napuštenih sela, čitava sela su napuštena i to bi trebala država da uzme, pošto to niko ne obrađuje, tu se nema ni vlasnika, nema ništa, da podeli mladim porodicama kao što ste vi, da im da imanje, da im pomogne se renovira kuća, da im da, recimo, ti proizvodiš maline, ti jabuke, ti krompir, i da sve to što se proizvede, da se prodaje, da se prave neke komune po selima i da stvarno ljudi se grupišu, da zajednički radi, da stvaraju, ali da im država s druge strane otkupi sve ili pomogne da neki lakši način sva ta roba se plasira u inostranstvo. Opet, to pričam već godinama, opet molim i apelujem da se sva ta sela pokrenu, da ožive, da ljudi počinju da stvaraju budućnost u selu. Budućnost nije samo u gradu. Biće vreme kada će ljudi da se sklanjaju iz grada, a gde će? Ne možeš za dva dana da napraviš, preurediš kuću, da napraviš sve i da se bunari osposobe, ali bunari koji se ne vide s polja, nego da budu bunari sa nekim crevima, kako je to umem da objasnim,
da budu bunari s polja od ozgo, da se ne vide da je to bunar, da tu nema voda i da se voda prvenstveno obezbedi, da eto, ljudi imaju kad dođu da rade, da budu sa te strane zaštićeni. Opet gledajući druge zemlje, recimo Bugarsku, kod nas je odlično. Lepo se živi, lepo se hranimo, putujemo. Opet ima neko gori koji je od nas, ali to ne treba nikada nas zadovolje. E sad, super, mi smo bolji od ovih, bolji smo od onih, idemo dalje. Standard nam je pao, natalitet nam je pao. Treba malo da se poradi po pitanju nataliteta, da se majkama koje rode troje dece ili četvoro, da penzija, da ta deca budu obezbeđena do 18. godine, da imaju sve besplatno, školovanje, garderobu, hranu, da se malo to podi neki drugi nivo, znam da to može, imamo toliko pametnih ljudi, sposobnih, i ja verujem u vlast da ona to može, ima snage i volje, ali mnogo problema ima i ne može sve jednom da se reši, nego jedno po jedno. I da na taj način budemo prava zemlja koja je bogata, da je sve zasađeno, da nema nigde ništa prazno, da je puno korov i tako. I nadam se da će u skoroj budućnosti sve tako da se desi, jer ono što ponekad kad astralno hodam, dobijem informacije da je Srbija zemlja koju bi trebalo da se bude, se ne ide nigde. Kad si već pomenula decu, da se prisjetimo čuvenog američkog FBI agenta, šefa FBI-a Teda Gundersona, koji je razotkrio satanističku pedofilsku mrežu u Sjedinjenim Državama i na kraju je izgleda bio i otrovan, on je umreo od raka pankreasa pre nekoliko godina. Imamo izjave dvoje dece, Alise i Gabriela, koji su razotkrili šta ta satanističko-pedofilska elita u Americi i Engleskoj naročito radi sa decom. I oni pričaju o ritualnom krvnom žrtvovanju dece, ubijanju beba, pijenju krvi beba, kuvanju beba i ritualnom seksu i plesu sa bebinim lobanjama. Da li ti vidiš, da li je to tačno, šta se tu dešava? Znamo da je Kubrick snimio film o tome i posle tog filma je nađen mrtav i taj film je cenzurisan iako je on zahtevao da bude integralno objavljen. To je njegov zadnji film koji se zove Iza zatvorenih očiju. Kažem, hvala Bogu, pa mi nismo takva zemlja. Nažalost, mnogo je zemalja koje su toliko pale da su zastranile u svakakvim nemoralnim stvarima, u, da kažem, gadostima, izvinjavam se što koristim ako izraze, ali kogod je iole normalan kad čuje tako nešto, pripadne mu muka, jer to je nešto što ni u najluđim filmovima ne bi trebalo da se vidi, a kamoli u stvarnosti. Nažalost, Amerika je odavno otišla pod led, da kažem, davno su se priklonili onima drugima, Engleska, Norveška, većina tih zemalja, nažalost, daje neku slobodu, pa kao deca se uzimaju, odvode, i meni nije jasno da ti uzmeš dete od roditelja, nemaju čega da ga izdržavaju, a plaćate drugoj porodici koja ga sa tim novcem i svoji roditelji mogli su da ga čuvaju. Nažalost, mi malo toga znamo šta se dešava po svetu i bolje da ne znamo, jer smo koliko toliko normalna zemlja i normalan narod, mada smo skloni da prihvatamo sve što je sa zapada i što je iz Evrope, sve ono što ne valja. Ako i pronađemo nešto što je dobro, mi to ne uzimamo. To su stvari kojih mi je muka, koje ne mogu da slušam, niti mogu da komentarišem, jer su odvratne. Čuvajmo svoju decu. Borimo se za svoju decu. Pružimo im puno pažnje, ljubavi, nežnosti, jer će kasnije u životu, što je rekao Duško Radović, mislim da je on rekao, ako sam pogrešila, da mi ne zamere, biti dovoljno kažnjavana kroz život. Naša deca su naša budućnost. Moramo njih da ulažemo u obrazovanje, u zdravlje njihovo
i da ih sačuvamo od ovog ludog vremena, jer ništa dobro ovo ludo vreme ne donosi, samo još veće gadosti kao što su takve. Kažem, opet, kod nas u našoj zemlji čuje, nažalost, velika je sad pomama da se žene ubijaju, muži ubijaju žene, mislim, to su neke strašne stvari koje se dešavaju, žena kao žena nije zaštićena. Tu bi trebao malo zakon da se promeni, da žena bude zaštićenija, deca zaštićena, da ne može neko, padnemo na pamet, da ubija nekog. Niko nema prava ničkome život da uživa. Bog daje život i Bog je jedini koji može da ga uzme. Tako da moramo da naučimo da živimo u miru, slozi u ljubavi i da pomognemo i našim bližnjima i komšijama i da koliko možemo, nekad je jedan osmeh dovoljan, ili ako imamo viška garderobe ili nam ostalo od ručka, viška hrane ili od večere, da odnesemo nekome, moramo da znamo šta se dešava kod komšije, da se ne pravimo blesavi i kao ne, nas to ne zanima, nego da budemo milosrdni s te strane, da pomognemo i da neko može da preživi, da se prehrani, da se obuče i da nekad jedan osmeh i pružena ruka, stisak jak ruke može mnogo da promeni nečiji život. Prema najnovijim podacima iz službe bezbednosti, na teritoriju Balkana, naročito Republike Srpske, raspoređeno je više od 600 agenata raznih tajnih službi Velike Britanije. Cilj je da se izazove haos u Republici Srpskoj i moguće da se izazove neka vrsta diverzije, a možda i atentata na predsednika Republike Srpske. Šta ti vidiš? Da li će Republika Srpska da opstane kao država ili će Englezi, vekovni neprijatelji Srbije i Srpske države, još prema čuvenoj studiji akademika Živojinovića, uspeti da unište Srbiju i srpski narod? Oni su tu odavno, oni se samo smenjuju, oni buškaju i probaju na sve moguće načine. Najkritičnija je Banja Luka, ja to znam, ali to što će da se desi, ništa neće da bude strašno. Dodika su već pokušavali više puta da izvrše atentat, ali hvala Bogu bezuspešno. Neće uspeti da naprave nikakve katastrofalne probleme. Srpska policija je tamo jaka, uspeće sve to da reše i pametni muslimani Hrvati koji žive neće da dozvole da se tako nešto desi, jer svima je rata preko glave. Republika Srpska će ipak da se pripoji Srbiji, da li se to nekome sviđa ili ne, to je njihov problem. Mi smo jedan narod i kasnije, posle par godina, će još neki narodi koji su bili, sa kojima smo bili zajedno, da traže da se ponovo pripoje nama i da živimo zajedno, tako da će Srbija da se proširi za još par republika bivših i živjet ćemo super, bit će nam lepo. Sad bih te nešto pitao o šizofrenoj situaciji u Crnoj Gori, o šizofrenom kompleksu kod Crnogoraca, koji su narod, koji su se odrekli svog sopstvenog identiteta, jednog arhetipskog vođe kao što je bio Njegoš. I imamo sad nedavno izjavu sekretara Veća za nacionalnu bezbednost Crne Gore, Veselina Veljovića, koji je kazao da je crnogorska policija tokom NATO agresije 1999. godine bila spremna da napadne vojsku Jugoslavije i izazove građanski rat. Šta kažeš o takvim izdajnicima i zločincima? A priča je gluposti, mogu se da kažem, šta je moglo da se desi nekad, ali nije. Što je babi milo, to je sisnilo. Većina ljudi u Crnoj Gori su za Srbiju, izjašnjavaju se kao Srbi. Ja koliko znam da Crnogoraci i Bosanci kao nacije ne postoje, svi smo mi jedno, ja nikoga na ovom svetu ne mrzim. Običan narod je za Srbiju, običan narod je u Srbiji, ovde se školuje, ovde se leči, ovde žive, kupuju kuće, stanove. To politika je najveća, da ne kažem sad šta, i to što oni rade, to je već njihov problem. Ne smatram njih za neke jako važne sad i sad će oni nešto da promene. Prema Srbiji ne mogu ništa. Taj isto gospodin priča ono što, ne znam, plaši mečku sa sitom.
ništa tada nisu mogli da urade, niti iko planirao tako nešto. U to vreme sam putovala non stop za Crnu Goru i nisam videla nikakvo neprijateljsko raspoloženje, niti neka čudna dešavanja. Rekad putem ja sam svude po selima i po gradovima i preko brda i svuda prolazim, tako da i kad sam po Kosovu išla, onda sam videla pre početka bombardovanja šta se sprema i o tome pričala javno, niko nije verovao. Tako da, ta izjava njegova nije tačna, to se sad samo pravi važan i ništa. Narod će vremenom da promeni kompletno sve u Crnoj Gori i da Crna Gora će da neka u kasnijem vremenu se pripoji Srbiji da žive zajedno sa nama. Mi smo jedan narod, nema nikakvih drugih sad izmišljenih naroda i narodnosti. Kad su u pitanju izdajnici i izdaja, evo da napomenem kako se Rusi obračunavaju sa izdajnicima. Bivši pukovnik Ruske glavne obaveštene uprave GRU, Sergej Skripalj, nedavno je, koji je inače osuđen za izdaju u Rusiji, prebađen je nedavno u bolnicu u Salisbury u Engleskoj pod sumnjom da je otrovan, a i dokazalo se da je otrovan jednom drogom koja je stotinak puta jača od heroina. Da li ti predviđaš da će domaći izdajnici završiti ovako ili na sudu ili već kako? Misliš u Srbiji? U Srbiji. Nažalost ne. Nažalost nema da će mnogi da nestanu sa političke scene na ovaj ili na onaj način, ali da će nekom da se sudi za izdaju zemlje, ne. Ništa od toga. Samo da napomenem da je GRU vojna obaveštena služba koja je uvek branila državu u Rusiji koja je bila evroazijski orijentisana za razliku od KGB-a koji je imao svoje globalističke aspiracije i koji je uvek branio partiju. Da li službe u Srbiji brane državu ili partiju? Mogu samo da kažem kakve su moje želje. Volio bih da sve te službe budu jake kao što su nekad bile, jer smo bili među najjačima u svetu. Dakle, da su nam mnogi zavidjeli na tome, na sposobnosti, ali nažalost novac igra ulogu najvažniju u životu. Sad većina nema od čega da živi, sve kako se razvodnjava, sve tako i sve te službe, mada, kažem, opet smo mi po pitanju toga jaki, imamo osoblje, imamo ljude, imaju znanje, samo da se udruže, ali to ne mogu ni ja ni vi da uradimo. Ja mislim da ipak oni još uvek radi, otkrivaju dosta toga, radi onoliko koliko mogu i koliko im je dozvoljeno i koliko su moćni. Ne može niko van svojih sposobnosti da radi. Tako da, ja verujem u njih. Jer ako službe brane država, onda se ne bi postavljalo pitanje priznavanja Kosova i Metohije i oni izdajnici koji žele da naruše ustavni poredak Srbije, završili bi kao Sergej Skripalj, čovek koji je izdao rusku službu. I na kraju, na kraju našeg razgovora možemo da poručimo Šiptarima da za njihovo je dobro da se isele sa Kosova i Metohije, da sačuvaju živote svoje dece zbog zagađenosti vode i zemljišta radioaktivnim uranijumom od NATO bombi, a Srbima poručujemo da ostanu u Srbiji. Je li tako? Srbi dostanu u Srbiju, se sve sklone tamo gde je mnogo zatrovano, Albanci tamo žive, a i Srbi koji su otišli isto, ti imaju problem isti, tako da mora mnogo godina da prođe da se taj prostor očisti, verovatno da vaša zemlja zna kako tu ide i da Rusi znaju i da imaju svu tu tehniku koja je potrebna da se to bar ublaži koliko toliko, ali velika
stopa smrtnosti i trebalo bi da se ljudi spašavaju. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala i tebi.